E ciao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video o Tokaboki. Danas je taj dan kad će Elena da dođe na svijet. 2 nedjelje kasnije. Jaoj. Dragi, šta je bilo? Boli me stomak jako. Jaoj. Ja da ti spremem brzo. Jaoj, samo malo požuri. Ili ću se porodit ovdje. Nećeš. Požuri. Evo, žurim. Šta ti treba? Spakuj mi jednu pijamu. Kako ja znam koja je pijama? Je ovo pijama? Ne, nije. Koja je? Ovo? O, ne znam. Spakuj mi ovo. I ovo. To. Daj sad nešto da obučem. Prže. Evo, čekaj, žurim. Jao, ajde, žuri. Jao. Daj to sad obučem, što si tako smotan. Vrati to sad na mesto. Čekaj, draga, bre. Vrati to na mesto. Sad čekaj. Ajde, idemo što pre. Ajde. Jaoj, porodit ću se, brže žuri. Ajde, idemo. Ajde, idemo. Jaoj, ajde što pre požuri, sestro. Šta je bilo? Žena mi se porača, dolazite ovamo. Jao, ajde brže. Polako. Dođite ovamo. Vi ste završili. Vidite tamo. Ajde. I... ti ste doktorka. I vi ste završili, mrš sad tamo. Ovo su njene stvari. Da, možete doći, ćete kasnije, ja ću vas zvati. Okej. Evo vaše stvari. Joj. Presvučit ćete se u pijamu. Legnite, sad ću vas ja poslušam. Aha, evo, spremna je bila da isače na svijet. Joj, kako lupa. Joj, jako me boli stomak. Ajde sad, dođite vamo da obavimo neki pregled, posljednji pregled pre nego što bijelo izađe. Dođite vamo. To. Da vam pregledam. Aha. Gdje je ovo? Idemo. Sve je okej. Sve je dobro. Sve je okej, samo da natočim vodu, evo to, popijte ovaj i ovaj. Prvo popijte taj. Evo još jedna voda. I sad popijte taj. Eto tako, bravo, popili ste to. Sad dođite vamo za ultrazvuk, poslednji. Ajde. Posljednji ultrazvuk. Tako. To je posljednji. Što se tiče toga. Ajmo da vidimo. Da, sve je u redu sa bebom. Tako da spremna je izađe. Sve je u redu. Jao, boli me jako stomak. Evo, gospođo, dođi da prilagnete malo. Ajde, malo se ovdje odmorite. Ajde, tu se malo odmorite, sad ću vam ovdje ugasiti svjetlo, da se samo malo odmorite. Ajde, mi idemo ovamo, da ju ne smetamo, da se ona malo odmori. Sat vremena kasnije. Jaoj. Počelo je. Ajmo. Polako, dišite samo. Jaoj. Idemo na 1, 2, 3 i... Evo je! Kako je samo slatka duša! Jako je medena! Samo moram da je pregledamo. Hajde, dođe lepotice, da te pregledamo. Prvo da te izmerimo. Isto kao normalna beba. Te pregledamo.
Ma da, vi kako si ti dobra devojčica. Da vidimo uši. Sve je okej. Morat ćeš da primiš jednu vakcinu. Evo, nije ništa bolela, to je to. Ajmo da... Čekaj, sutricu. Sve je u redu. Tako, ajde popiš jedan vitamin za bebe. Tu ne treba vode, samo popiješ ovako mali vitamin za bebice. Pa ti si sva zdrava. E ti jedna igračkica. Ajde. Evo, dobili ste ovo kao poklon. Oni su trebali. Evo vaša lepotica i njena igračkica. Kako je samo medena. Evo i kolica. U stvari krevet. Ćemo stavimo ovdje. Kako je samo slatka. Trebalo bi da je nahranite. Sad ću da donesem flašicu pa da kažem tu mužu. Da ste se porodili. Stavit ću ovdje njenu igračkicu na njen krevet. Da je nahranim. Sad ću da pozovem vašeg muža. Mi idemo ovamo. Halo. O, dobar dan, ko je to? Doktorka, jel se moja žena porodila? Da, da. Dobili ste zdravu djevojčicu. O, rodila mi se čerka. Kada dođem? Dođite sutra, pošto je sad noć i treba da vaša žena odmara i da odmara beba. Okej, onda dolazim sutra. Okej. To, rodila mi se čerka, moja mala čerkica, mala moja devojčica. Dobro, samo se smirite. Aj, trebate malo se odmorite. Samo da je nahranim. Vidite kako je samo slatka. Duša mala. Tako, dišajem cuculu. Ajde, jedna igračkica. Kako je samo slatka. Idem i ja da spavam. Kako je samo slatka. Idem vamo. Rodila mi se devojčica, moja mala devojčica se rodila. Rodila mi se devojčica. O, čujem da ti se rodila devojčica, sinko. Da, da. O, jedva čekam, di je? Eno je tamo u bolnici. Sestro, di mi je žena i dete? Šta se ovaj toliko dere? Šta je bilo? Gdje mi je žena i čerka? Sačekaj, spavitem da ih probudim. Ajde, ne mogu da dočekam da vidim. Budite se, vaš mož je stigao. O, stigao je. Da. I onda pokažem vašu bebicu. Evo je vaša princezica. Oh, kako je samo medena. Kako samo liči na mene. E pa to ne liči na tebe, nego liči na mene. E pa ne liči uopšte na tebe. Ne, liči na mene. Pogledaj, ima istu kosu, ima iste oči kao ja. Zato što je djevojčica. To je moja mala princezica. Ti moja mala princezica, ćeš biti moja tatina princeza. E pa neće biti razmažena princeza, nego će biti jako dobra. Da pomaže drugima. Ne, neće. Moja mala princeza. A šta je? Pa nemojte tako da je pretiskate jedno dete. Volim je, moju malu princezicu. Dragi, pa ona još ima mekanu glavu, šta je pritiskaš? Zato što je voli, moja mala princezica. Pa ne moraš tako da je pritiskaš ako je voliš. Ajde, spremajte se. Mogu ja da je pretrećim? Uba, bro, sad ko se ti tu stvari. Kako me nisi primetila, stojala sam tamo. E, mislim, neka bandera. Kaka bandera te spopala u bolnici? Daj, ja malo da je pretrećim. Marta, budi tu. Jao, duš, a kako se zove? Elena. Kako je samo slatko, vidi je. Bravo, pravi šećer.
Jako je mala i slatka, vidi je samo kako je slatka. Buci, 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 buci. Evo, skinut ću naočare. Je može ovako. Buci, buci, buci. Evo, skinut ću i ovo, može da se suplašiti zbog ovoga. Ajde sad. Buci, buci, buci. Fuj, pa jesi ti do mene povratila na mene? Fuj, povratila si na mene, ovo što si jela. Joj, babarosa, izvini. Nisam znala da će da povrati. Sad sam je nahranila i... Fuj, to baš na mene povrati, pole ovo, ja, majko mila. Pa tako i Marta isto tako je bila mala, pa povratila i Marta na mene. Ja, pa što si Elena tu uradila, babarosi? Ona te voli. Oho, ja više nju ne volim, ona je mene pljucao. A ti si mene pljucnjula. Si ti mene pljucnjula. Ajde, se raspravljate kod kuće, ajde da se vi spremite da idete kući. A, ko je ova gospođa? Ona je moja komšinica. Komšinica? Da, da. Skakujem ovdje sve što mi je potrebno za pribu. Cuclice. Ovu cuclicu. To mi je dovoljno. Čekaj da vam vratim ja ovo nas. Eto ga. Eto, uživajte. Ajde, princesice moja. I kako je samo slatka. E, hoću da ja ono što kupim. Šta će sad? Ej, izvali smo moju princesicu. Dragi, si ti normalan? Dete, tek izaš iz spolnice, ti joj daješ sladost. Ti normalan? Ti imala čak to tu mozak. Ajde, pusti, dete, nek jede. Može, još je malo da bi jelo sladost. Ti normalan? O, Bože. Onda pojedi ti. Ona je još mala, tek pije mleko, ti je teraš da jede sladost. Bože, me oprosti. Odu ja kući. Aj, pa si vidimo, babarosa. Svrati neki put na kafu da je vidiš. E, da. I možda svratim sa Martom, da se malo igra sa Elenom. Mislim da ne može, pošto Marta ima 8 mjeseci. Ona je malo starija od Elene, ona je tek mala. Pa dobro, svratit ću je na kafu da dođi malo da više radite. Ajde, mi sad idemo kući. Vi kako je samo slatka. Naša mala Elenica. Ajde, idemo kući. Evo na. Stigli smo. Vidi, Elena, ovdje ćeš ti da živiš. Vidi kako je sladak stan. Ajde se raspakujemo. Ajde. Evo ti je prigrožen. Ovdje vidi što je ona dobila. Ovo je kao neke kao časopise. To ćemo staviti ovdje gore. Tako. I stavit ćemo joj ovo. Što je to? Kapice za nju. I kako je sad još slađa. Ona smo dobili i cuclice za nju. I kako su slatke cuclice što smo dobili. Ima i ovu cuclu. Ima i ovu ljubičastu. Ima još jednu igračkicu. Vidiš da si ti Elena sve dobila. Sve lepe igračkice. To ćemo staviti u tvoju kolekciju. Ćemo ovdje... Ovo ćemo pomeriti. Mislim da mi to neće trebat. Idem ja sada se presvučam, obučit ću. Ovo. Ovo ćemo staviti tu. Tako. Češ ti, Dragan, što obučaš? Obučit ću. Ovo. Ovo ću da stavim gore, a ovo ode dole. Dobro, idem ja da odnesem u torbu pa da je nahranim. Tako, ovdje ću staviti tu torbu. Ovako, tako. Ajde, idem da je nahranim. Sad ću da je zagrem mleko. Gdje je? Evo je ovdje. Gdje si, Jelenice? Sad ću da jedeš ti. Sad ću da ti ja napravim nešto da pojedeš. Gaga, kuka. Tako, evo ga. Gdje ti? Evo, nemoj da plaćiš. Evo, napravila sam ti mleko. Je lukusno. Pa je lukusno. Njalo da je lukusno. Duša mala. Evo još mleka. Vi kako samo slaka kad pije mleko. Da, vidi je. Duša mala. Stavila sam ovu kapicu. Poslije ide da spava. Pošto je još mala. Tako.
Neće više mlijeka da popiješ. Okej, evo tvoja cuclica. Ajde da te uspavam. Da ti sada lijepo papaš. Laku noć. Ajde, laku noć. Vi kako je samo slatka. Mwah. Lijepo spavi, princesica naša. Hajde, idemo ovamo da i ne galavimo, nek spava tu. Hajde. Amo da odimo video. Jako se svidao video, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. Ako se svidao što smo dobili našu malu princesicu, Jelenu. Vidite kako je samo slatka. A sad spava. Tako da, čao!